prema zvaničnom hrišćanskom učenju o drvetu poznanja dobra i zla, uopšte nije bitno kakav je to plod na tom drvetu. Da li je to jabuka ili nešto drugo. Ali mi ćemo uzeti to jabuka. Ta jabuka čak nije ni otrovna na način da bi ljudi zadobili smrt samo i probajući. Mada i tekako jeste smrtonosna duže staze, jer uvodi smrt u postojanje. Taj čin kušanja je zapravo čin kršenja saveza sa Bogom i pravljenje saveza sa nekim drugim, onim kome nećemo odime spominjati. Međutim, danas ćemo razmotriti jedno značenje koje nije crkveno, nego više narodno. Da vidimo šta je taj plod još mogao da znači. Ovaj program nije preporučljiv za uzrast ispod 16 godina. Šta je to Eva osetila kad ga je okusila? Šta je to bilo tako moćno da je čak i Adama ubedila da to učini rizikujući smrt? Mače moje, moj si kraj, volim, volim, volim tvoj, nek tvoj pogled bude noćas moj. Mače moje, moj si par, volim, volim, volim stvar. Slatki greh, šta bi to moglo da bude? Da li je praroditeljski greh zapravo nešto erotsko? Da, Adam i Eva su bili deca, mala deca. Kao što je poznato, devojke ulaze u pubertet pre dečaka. Pa je to negde u ovom smislu kome danas govorimo, Evi dalo i prvenstvo da prva proba. Lišće su opasali oko stidnih delova, kao što i dete ulazi u mladenačko doba tako što baš na tim stidnim delovima dobije od prirode jednu vrstu, kako bih rekao, prekrivača od dlačica. Zadobija maljavost. Upravo je to trenutak kada deca počnu da se stide svoje kolotinje. A setimo se, oni su pre toga šetali goli po vrtu i ne beše ih sramota. Osim ovoga, kod adolescenata dolazi do promene u dubini glasa. Kod devojčica je to onako postepeno, dok je kod dečaka veoma naglo i osjetno se glas produbljuje i ugrubljuje. To je propraćeno jednim anatomskim fenomenom nazvanim Adamova jabučica. Evo! Adami! Razumete, dečak je probao i ona mu je presila i zastala u grlu, ali nema više nazad. Nakon probanja ovog zabranjenog voća, čovek kao da odjednom postaje gori nego što je bio, počinje da stari, da propada u fizičkom i u moralnom smislu. Život ga gazi i on počinje sve teže to da podnosi, ne shvateći da će ga snaga uskoro napustiti i da će ga starost pitati gde mu je bila mladost. A kad dođe starost, treba se vratiti opet nazad u taj stadijum deteta. Jer ako smo ubili to dete u sebi ikada, a nije trebalo to nikada da uradimo, uvek možemo prizvati dete u sebe. Nikad nije kasno. Kako je lepo videti neku baku ili deku, kako vole svoje decu i unuke, kako voli i razumeju čitav svet, kako su dobri, odgovorni i mudri sa velikim životnim iskustvom. A opet kao deca, bezazleni, bezbrižni i čedni.